ok, malo ne svakidašnje predavanje. Zašto sam napolje? Lep sunčan dan, malo da pobijem ovu koronu. Dakle, pripovedanje, znamo šta je. Znači, to je kazivanje o nekom događaju. E sad, onaj ko pripoveda, odnosno priča neku priču, može biti ili pripovedač ili narator. E sad, pripovedač je onaj koji, da bi se tu bolje, ajde ovako ću da objasnim. Znači, on nije uknjiženo delo, to je pisac, znači koji ima neku i prostornu i vremensku distinkciju od toga o čemu piše. Znači, nije deo toga o čemu piše, odnosno o čemu pripoveda. A dok je narator, to je jedan stari trik koji koriste pisci, a to je da pisac uzme nekog od glavnih junaka ili on sam bude deo same to same radnje. Znači, on je prisutan, sve stvari se dešavaju oko njega i on o tome piše. E sad, on može to da da ulogu nekom od glavnih aktera priče ili on sam u čitavoj toj priči. E, nešto začutao, ne znam zašto. Evo, imate primjer, život teče dalje, ljudi rade svoj posao, samo ne znam ko će da mu izađe. Pošto, uglavnom, u ovom delu grada gde ja živim, ljudi su u onim kritičnim godinama kada ne smiju da izađu napolje.